Meštani Lapljak sela nadležnima zameraju što pre potpisivanja sporazuma sa njima nije održana javna rasprava, te smatraju da će radom reciklažnog centra u ovom mestu biti ugrožena životna sredina i zdravlje ljudi. Predstavnicima opštine Gračanica su poručili da ostaju pri zahtevu da se predviđeno skladištenje otpada izmesti van naseljenog mesta. Ne želimo đubre preko puta svojih dvorišta. I u tome nećemo imati, nemamo prostora za nikakve apsolutno kompromise. Znači, svako dalje skladištenje đubreta, bilo kakvog otpada na toj lokaciji, mi ćemo u takvom slučaju biti prinuđeni da postupimo i naš protest usmerimo na neki drugi način i da donekle i radikalizujemo svoj protest. Petković je dodao da se u predlogu lokacije koja je predviđena projektom ne navodi da se ona nalazi u naseljenom mestu. Ljudi koji tu žive nisu navedeni. I bolnice na 100 metara. Onda nije navedeno da se bolnica nalazi na 100 metara od te lokacije, da se srednjoškolski centar nalazi na manje od 200 metara, ili punih 200, nebitno, 200 metara od te lokacije. Znači, to su naše zamerke koje ćete, nadam se, prihvatiti kao opravdane. Ali je svakako najveća zamerka da nema ljudi navedenih ovde u opisu lokacije. Nema ljudi, znači mi po ovom opisu, mi ne postojimo tu. Direktor administracije u opštini Gračanica Igor Aritonović kazao je da je problem reciklažnog centra rešen, te da će on biti izmešten. Toga u Lapljem selu biti neće. Aritonović je kazao i da su danas ovde da govore o rokovima za izmeštanje ovog centra, te da su njegovi rukovodioci zatražili rok od 3 do 6 meseci za izmeštanje. Tražili su jedan mali rok, ja sam rekao da ja ne mogu da odlučim. Ja sam čovek koji samo želi da prenese stavove svojih građana i da ću da se vratim i da razgovaram sa vama. Sa vladom smo razgovarali, objasnio sam vrlo otvoreno, pošteno u reč, citirao te ljude i rekao sam u vlado, oni su prihvatili, idu odatle, traže jedan mali rok dok im ne obezbedimo uslove za drugu lokaciju. Međutim, meštani ne pristaju na taj rok. 3 do 6 meseci je apsolutno nedopustivo vreme. Na to nećemo pristati. Nedelju dana, pa i dve nedelje, evo ja što kažu uzimam na sebe i sa mojim komšijama tu da ih pitamo sada, do dve nedelje može biti neki maksimalni rok koji ćemo dati da se ta delatnost izmesti, uz to da više đubre ne pristiže tu. Prema rečima meštana Lapljak sela, u sedištu bivšeg poljoprivrednog industrijskog kombinata PIK Ratar u Metohijskoj ulici, pre mesec dana počelo je najpre odlaganje građevinskog otpada za koji tvrde da je stizao sa novoizgrađenog tržnog centra Priština Mol. To je ekologija odlagala na asfaltu i bilo je velikog šuta. Međutim, kasnije su počeli oni da recikliraju taj karton i tu plastiku, šta li već drugo. Znači u tome, pre mesec dana. A od kada reciklažni centar radi zapravo i šta se tu radi? Pa to je valjda presovanje nekog papira, kartona, ne znam šta već. Ima tamo jedna presa u hangaru koje, ne znam kako su oni tu došli. Znači to je malo se neuređen prostor, neuređen. Meštani Lapljak sela nisu optimisti da će im zahtevi biti ispunjeni. Najavljuju radikalnije mere ukoliko reciklažni centar ne bude izmešten u predviđenom roku. Dati im je taj neki zadnji rok na koji treba da se reši ovo naše pitanje i mislim da će se to ispuni. Ako se ne bude ispunilo, čuli ste predstavnika naše ulice, on je rekao da ćemo u najgorem slučaju radikalizovati naše proteste i naše nezadovoljstvo i ići ćemo da dalje institucije rešavaju naše pitanje ako ne bude rešeno u pozitivnom smislu za sve nas. A šta znači to da radikalizujete? Pa eto tako, na primjer, bilo bi neko masovno okupljanje, zatvorili bi pristup tom reciklažnom centru i na taj način. Ne, jer iz početka mi nemamo poverenje u opštinu i u opštinsku inspekciju, jer smo prvo imali problem
to je već dugogodišnji problem sa rekom koja nas baš zagađuje, koja ajde zimi manje smrdi, ali leti stvarno ne možemo da trajemo u svom dvorištu zbog tog nekog otpada u reci. Predstavnik Metohijske ulice Vladimir Petković je kazao da su meštani Lapljeg sela pokrenuli peticiju za izmeštanje reciklažnog centra van naselja koji su uputili gradonačelnici Gračanice Ljiljani Šubarić, predsedniku Skupštine opštine Gračanica Milanu Dimitrijeviću, predsedniku privremenog organa opštine Priština Novaku Živiću i upravi za inspekcijske poslove, ali da odgovor nisu dobili.